Katalinić! Tu sam! Sam ti bicikl nadopelao, kako smo se dogovorili. Si plaću zdigao, a? Je, baš malo prijedi. Onda sam dobro došao. Debe si tako moraš častiti. Em, znaš kakav je običaj? Prva se plaća mora s prijatelji zatrajati. Hajde, spremi si biciklina, pa idemo. Boš mi tam platil, u skupicu. Je, nam, ne smeti u bufetiti. Pak znate da se to kontrolira. Onda idemo prek, kikiju, u slastičarnu. Ne bi ti išel. Vi njega šefa je nekam dišel, pak. Ga, danas više ni nebu nazajed. Je čovjek plaću primil, pa bu malo proslavili s prijatelji. Odi, idemo. A će mi stranka dojde? Pa kaj, bu malo pričekala. Jer ti pauza još traje. No, odi. Ne bi smil. Kaj si tako žmukler? Te jedan čajek ne bu vništil. No, odi. Ne bu jedan čajek ne bu, ali kak moram tak to ostaviti? Ja bu zaključal. Zajedno. Jo, drugari. Ćao, Kiki. Dobar dan. Dej nam dve brzle čaje na brzinu. Odmah bit će drugar. Odi, odi. Odi se. Onda, kaj? Ja s probom fertik. Od zutra si pravi železničar. Sad imaš računa duplo častiti. Je, mi još postavljenje treba. Koliko čujem, zotim ne problema. Si se čistom dobar pokazal u službi. Izvolite, drugari. U zdravlje, Katalenić. U zdravlje. Kaj se funiš? Pa mi je nekak čudni. Ja kad se naceđaš, povleći kak čovjek, onda mu buš stopram videl teka. A pak je to rum, a ne čaj. Se Kiki ozna faša omeknuti. Ali kaj smeta, bo ti bar brigu rastiram. Kiki, deni onu moju. Pivo sa braćomi, jer život kratak je. Mi moral dale na posel iti. No, pak peš, sedi. Kiki, dva čajeka još. Al čista mrzle.